Nakon što je Aleksandra Subotić diskvalifikovana iz realitija Zadruga 2 jer je na Božić udarila u glavu Minu Vrbaški, neretko se je spekulisalo u kakvom je ona odnosu sa svojom svekrvom Biljanom Dragojević. Davidova majka je uvek za medije govorila bez dlake na jeziku, a neretko je i žestoko kritikovala Aleksandru, te su mnogi pomislili da se njih dve i ne mirišu previše. Međutim, kritika ne mora uvek da bude negativna, a to čini se pokazuju Biljana i Aleksandra. Mama Dragojević je na svom Instagram profilu okačila zajedničku fotografiju sa snajkom i njenom ćerkom i tako ostavila svima do znanja u kakvom je zaista odnosu sa Subotićevom. Jutarnja, zato je i mutna, napisala je Biljana u opisu fotografije.